Na horizontu, izvan pšeničnih polja, stara farma je bila okupana u zlatnom sjaju izlazećeg sunca. Ova udobna četvrt, naseljena raznim životinjama, budila se ptičjim cvrkotom i mirisom rascvetalih sunčica. Glavni junak ovog mesta bilo je malo pile po imenu Koko, jedna od 10 pilenčadi majke kokoške, koja je bila duša i srce farme. Tog dana sunčevi zrakovi igrali se na periju majke kokoške, kao da sviraju muzički instrument, dok je učila pile kako da klackaju zrno. Iznenada, hitra lisica, postojana opasnost za mir na farmi, šuškala se kroz nezapaženi otvor u ogradi, očijući se od uzbuđenja. Lisica je bila neprimetna među gustim granama sa zelenim listovima i svetlo-črvenim bobicama. Zadržala je dihanje, čekajući da majka kokoška odvrati pogled i s presudnim skokom uhvatila je za nogu. Majko, izvika Koko šireći oči od užasa. Potrčao je za lisicom, ali bila je prebrza i isčezla u šumu. Tišina se spustila na farmu. Pilenci su gledali u mesto gde je njihova majka upravo stajala, sada prazno. Sva živa bića bila su uplašena i niko nije želeo da ide da spasi pile. Ja ću spasti svoju majku, izjavi Koko, i svi su ga zastranjeno gledali. Njegov glas bio je čvrst, odlučan. U tom trenutku, mudra sova se spustila na granu iznad njega i rekla: vidim hrabrost u tvojim očima, Koko, pomoći ću ti. Šta treba da uradim? Pitao je, glas mu nepokoleban, ali treperenje straha još uvek mu se videlo u očima. Sova je sporo kimnula, očijući mudrost. Moramo se pripremiti, Koko, odgovorila je. Moraš naučiti da budeš brz, višestruk i izmaknešan kao špijun. Večernje svetlo nežno osvetljavalo staru farmu. Koko, malo pile, sa uzbudljenjem i predanošću na licu, prišao je sovi spreman za lekcije špijunaže. Iskusna sova otkrila mu je tajne nevidljivosti i manipulacije glasom. Vidiš li, Koko, priroda nam nudi alate koje možemo koristiti, rekla je, demonstrirajući kako napraviti magičnu napitak od svežih bobica. Pile je pratilo svaki njeni pokret. Kada piješ ovaj napitak, postaćeš nevidljiv, pojasnila je. Koko je bio iznenađen. Sledeći alat bila je orahova šišarka pronađena u skrivenici jelenki. Sa ovom šišarkom, Koko, možeš menjati glas kako želiš, pojasnila je sova. Koko je držao šišarku, začuden svima događajima. Znao je da ova šišarka može biti njegov ključ za spasavanje majke. U toku treninga, Koko i Ol su otkrili čudan trop od bobica koja vodi ka šumi. Ovo bi mogao biti put do loga Foksa i možda su ovi trgovi ostavila majka Koka, pretpostavila je Ol, mišićavo namigujući Koku. Malo pile se odmah prebacilo u špijunski mod, njegovi oči su sijale od odlučnosti. Sačekaj, trebam da se pripremim, reče Koko, uveren da treba slediti ovu trgu. Brzo je popio bobičastu napit i njegova perja su isčezla pred njegovim očima, ostavljajući samo male trgove na zemlji. Zatim je uhvatio jedan orah, spreman da ga upotrebi ako je potrebno. Usredotočen na zadatak ispred sebe, Koko je napoljao u trgu od bobica, počevši svoj heroičan prikaz, dok je nevidljivi osmeh igrao na njegovim usnama. Noć je spustela, obavivši drveta mekim omotom tame, dok je malo pile tiho puzalo po trgu od bobica. Nevidljiv, ali rešen, Koko se koncentrisao na put ispred sebe. Ovo je kao jedna heroična pripovest, šapnuo je sebi, pokušavajući da uspokoji biljeg srce ispunjeno uzbudljenjem. Naglo šuštanje lišća ga je nateralo da stane. Ispred njega stajao je vuk, uporno gledajući trg od bobica. Ne znajući za Kokovu prisutnost zbog napitka za nevidljivost, promrmori, čudno, osjećam miris pileta, ali nema nikakvih znacima neke životinje. Pile se zamrzlo od straha, ali hrabro, nastavilo svoj put dok se vuk odmakao. Međutim, sreća je napustila Kokoa kada je naišao na skrivenica kunica, koja se činila da ga prati.
U trenutku, Koko se našao u zapletenici. Kunica se nazirala, pa, ko imamo ovde? Špijunsko pile. Koko se tresao od straha, ali odbijao je da to pokaže. Moram pobeći, mislio je, osjećajući kako samopouzdanje napunjuje njega. Dok Koko je razmišljao o planu, kunica se okrenula da uživa u svom ulovu. Koko je razmišljao o orahu koji je Ol pomenuo, a koji može promeniti njegov glas. Možda mogu da ga iskoristim da prevarim kunicu, prošaptao je sebi. Deljući brzo, Koko je proždro orah i njegov glas se pretvorio u glas mogućeg medveda. Hej, kunico, dođi ovde, riknuo je. Kunica se uplašila, misleći da je došao medved, i brzo pobegla, dajući Koku priliku da pobegne. Deljući brzo, Koko se oslobodio zapletenice. Kada je Koko izbegao iz kuničine zapletenice, požurio je, straveći se da se susretne sa drugim preprekama. Ali onda ga zaustavi mekana mesečina, koja preliva srebrnu svetlost preko blizinske livade. Prateći trg od bobica, uskoro se našao ispred misteriozne pećine koja je isključivala primamljivu aromu bobica. Mislim da je ovo Foksovo mesto, prošaptao je, udišući duboko i pripremajući se za susret sa protivnikom. Međutim, šta da radi dalje ostaje nepoznato. Savet Ola odjekivao je u njegovom umu kao zvon crkvenog zvona, sećaj se, Koko, hrabrost je tvoj najveće oružje. S tim riječima u srcu, Koko skupi hrabrost i ušao u pećinu. Na njegovo iznenađenje, niko nije bio tu. Umesto toga, našao je mnogobrojne poluprazne košare sa bobicama. Koko je bio zbunjen. Zašto je Fox ukrao toliko bobica, zapitao se on, razgledajući misterioznu pećinu. Počeo je da traži tragove, ali njegovi napori bili su uzaludni. I baš kada je bio spreman da odustane od nade, nešto neobično obori njegovu pažnju. U ćošku pećine bila je mala škrinjica. Koko se približi oprezno i otvori je, otkrivajući u njoj staru knjigu. Na korici je pisalo Tajne šume. Pregledao je stranice i bio začuđen ono što je pronašao, izgleda da je Fox koristio bobice, da stvori magični napitak koji bi naveo sve životinje na farmi da joj se pokoravaju. Iznenada, Koko ugledao drvo udaljenosti, istinsko mesto stanovanja Foxa. Foxovo loge, udubljeno u deblo jakog hrasta, delovalo je zastrašujuće. Duboke senke se prožimale iz ulaza, a neprijatan miris je visio u vazduhu. Pozvavši svu snagu koju je mogao da skupi, Koko se odvaljivao unutar. Fox je ugledala Pileta i zapitala, zašto si došao ovde? Ali ti ne razumeš, Koko, lisica se šištala, tvoja majka je već pod uticajem mog eliksira. Ali kada je Koko čuo glas iza sebe, okrenuo se i video svoju mamu kokošku, koja ga je gledala staklenim očima. Srce mu je još jače kucalo. Koko se setio sovinog eliksira, izvadio ga je i prskao ga na svoju mamu kokošku. Eliksir je odmah počeo da deluje i oči kokoške su se razjasnile, više nisu bile pod kontrolom lisice, videvši Kokoa, potrčala je ka njemu, srećna i olakšana. Neprijatna atmosfera je nestala kada je Koko pio eliksir, koji ga je učinio nevidljivim, i dalo ga je svoje mama kokoški. Oboje su postali nevidljivi i brzo su pobegli iz lisiće pećine. Putovanje nazad do farme bilo je ispunjeno radošću i olakšanjem. Kada su stigli, sve životinje su ih s radošću dočekale. Koko i njegova majka su postali heroji. Njihov dom, nekada ispunjen brigom i anksioznošću, sada je zračio novim nijansama sreće i mira. Vazduh je bio ispunjen mirisom slavlja i radosti, kao posle dugo očekivane kiše. Hrabri pilić i kokoška postali su simboli hrabrosti i ljubavi na farmi. Dokazali su da čak i u težakim vremenima, dobrota i hrabrost mogu da prevaziđu bilo koje zlo. Te večeri, sve životinje na farmi slavile su povratak kokoške i pilića duboko u noć. Smeh životinja mogao se čuti daleko izvan granica farme.